Prvo da vas pozdravim, da vam zahvalim što ste došli danas na ono što smo već obećali pre par meseci, kad smo podelili 80-ak kompjutera ispred Euroregiona Evrope i Euroregiona Nišave. I da kažem da ćemo danas podeliti još 15 kompjutera, po pet opštine Dimitra, Bela Palanka i Babušica. A imam jedno malo izvinjenje za vas posla, to bi na kraju rekao. Tako da, dokazujemo da Euroregion Nišava opravdano postoji i da ćemo sve učiniti da doprinosimo do toga da Pirot i Pirotski okrug ima i takako ogromnih interesa tiče članstva u Euroregionu Nišava.